Jep, čujemo se, ok, kids, e, sad je red da počnemo poslednjeg dana nastave sa našom poslednjom nedeljom nastave, dakle još dva časa su ostala do kraja ovog predmeta i hajde da nastavimo, a da, polako, gde smo stali? Stali smo kod Jupiter Laba, šta je bila greška? Ja sam uradio ovo, pip install Jupiter Lab. I šta je bio problem? Pa problem je u tome što je pip environment ne znači ništa, trebalo je kucati umjesto ovoga pip3 install Jupiter Lab, trebalo je sudo pip3 install Jupiter Lab, zato što mi treba sudo privilegije. I kad to uradite, sljedeća stvar je Jupiter Lab. Šta je Jupiter Lab? To mi je Jupiter Notebook, samo moderna verzija. Dakle, sve isto kako je bilo, samo imate neku bolju mogućnost da nešto izgleda lepše i tako dalje. Postoji lista argumenata zašto. Šta je problem? Problem je to što za svaku novu stvar treba da se navikavate. Pa ako imate neki dobar razlog zašto bi se navikavali, naviknite se. Hajde vidimo kako izgleda Jupiter Lab. Evo ga, dakle, prva stvar šta ste ovdje naučili do duše nehotice, a to je pip3 i naučili ste da treba da se sudovuje da bi instalacija bila uređena kako treba. I sad pogledajte, Jupiter Lab, evo ga ovdje Jupiter Lab, da, nešto sam još zaboravio da vam kažem tamo, ali nema veze, kod Sage-a, valjda ću se setiti posle, kaže notebook, dakle to ono što ste vidjeli do sada, dakle notebook kako može da se startuje i kao što vidite svi ovi koje sam instalirao za Jupiter su već aktivni, Octave, Sage, Julia i Python. Također možete konzolu, šta je konzola, pa to vam je komandna linija, ono sa čim sam ja počeo, samo što će vjerovatno boje da budu malo pristojnije i moći ćete da uradite nekakav save. I to je launcher, da možete da, a međutim ja mogu da kažem file i da li ovdje postoji negdje load. File launcher open from path, to se inače zove load. I sad gdje ćemo da idemo, a sad ću da kažem ovako, mislim da je ovako, sad opet da ne eksperimentišem bilo bi dobro, dakle ovdje je desktop, što kažem ne može da nađe desktop, dakle da ne otvaram sada to, što kaže, gdje je desktop, aha, nema tilde. Ok, desktop, i onda idu primjeri, a koji mi primjeri trebaju, dakle snašli smo se, primjeri, baš se ovo lepo vidi, hop, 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 primjeri 13, gdje su primjeri 13, evo je primjeri 13, to zapravo možda se lepo i vidi, ali ja ne vidim. Dakle, evo ga, 31 minute ago sam ja nešto tu save-nuo, dakle, kao što vidite čestito sam napravio pauzu, dakle, evo ga, evo ga workspace. Hoćete da ranujete taj workspace? Do you want to restart? Yes, restart. Sve isto kao kod notebooka, samo izgleda malo drugačije. Imate sigurno neke veće mogućnosti, nešto je sigurno napravljeno da bude bolje. Međutim, još uvijek ovaj Jupiter Lab nije toliko u instalaciji. Dakle, čak i Jupiter sam ja neke stvari, recimo za Octave, morao da doinstaliram preko pipa kernel. Tako da još uvijek je to relativno nova stvar, pa će za možda godinu, dve da predavanja budu prebačene na Jupiter Lab, pošto stvari evoluiraju. Dakle, sve što ste vidjeli ranije vidite i ovdje. E da, nisam rekao. Rekao sam vam, vidite ovo, dosta zvana stvar. Možete da sklonite ćeliju koja vam zauzima prostor, ima nešto ružno, poput ovoga. To je to. Jedna od stvari, kako se, su se dodavale ćelije ranije, čekaj, ovo su dve, odnočno, ne, jedna. Dakle, to je to, below, evo ga ovdje below, i sad možete da uzmete i da kažete x plus y zatvorena zagrada, ups, jesam stavio ovdje gore zagrada, nisam, evo ga, x plus y na 70, ne ide ovdje blanko, mislim može, ali i kao i ovdje, ali nije po pravilu. Dakle, šta ću da uradim sa tim x plus y na 70 i hoću da uradim expand. Dakle, expand, evo, bam, i evo ga. Dakle, na 70 stepen. Kao što vidite, brzo ide, jednostavno ide. Dakle, Jupiter Lab vam je ista stvar kao Jupiter Notebook, samo malo drugačije, verovatno malo više fancy sređena i ima neke dodatne mogućnosti. Sad, da se prebacujem sa jednog na drugi, čini mi se da je još uvek rano, zato što Jupiter Lab, kao što vidite, instalira se preko pip3, još uvek nije u repozitoriju. Dakle, to je to. Da li ovdje ima negde run kernel, interrupt kernel, interrupt kernel, ja bih zapravo kill kernel, ups, aha, ništa, nije hitno.
Dakle, to je to i to sam ja, nadam se, sad ugasio, mogu da ubijem ovaj prozor, mogu. Kernel nije stopiran, dakle, to je bio samo neki interrupt, a sad ćemo da ga zaustavimo brutalno. Dakle, jesi, taman to da vidite i to je to. Ok, to smo završili. Sljedeća stvar je Jupiter, dakle, ja se vraćam nazad, Jupiter, notebook, evo se. To će da startuje sada. I moja nova tema su osnovne stvari iz Sage-a, koje će ovdje da budu. Ups, samo sekundu da ja to sredim. Dakle, evo ga. I to će biti razlomci konstante i numerika. Ok, važi. Razlomci konstante i numerika, međutim, ja imam ovdje i tekst fajlove. Dakle, pogledajte ovo. Sage uvod ima tekst. Razlomci, numerika, konstante, ups, evo ga tekst. Čemu služi tekst? Da stariji svet poput mene ne bi morao da kuca to ponovo, nego da može da uradi copy-paste. I da vidite kako se to izvršava real time u Jupiteru. Ok, Jupiter, evo ga, hop, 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 evo ga. Tu smo. I gde ću sada da budem? Sada mogu da kažem, ok, idem nju, i nju će da bude Sage Math, i evo ga Sage Math. Taj Sage Math ćemo verovatno da bacimo posle, ja ću u jednom momentu da pređem na već gotove primjere. I ajde da počnemo sada sa nekakvim elementarnim računima, sa razlomcima, na primjer. Jedna polovina. Ovo je Ctrl-C, Ctrl-V. Što je nešto što ja ne volim, zato što... Ctrl-Z. Dakle, evo nas ovdje, Ctrl-C. Dakle, problem je sa tim nesrećim Ctrl-C-om, pošto on je copy kod Microsofta, kod Windowsa, a on je prekini, dakle cancel u Unixima i onda stalno ima muke sa tim, ovi podržavaju ovo, ovi ne podržavaju ovo, a Jupiter je prilično orijentisan na široku bazu korisnika, pa onda i ove koji koriste Windows uzimaju u ozbiljno razmatranje. Ok, ovo je jedna polovina. Ta jedna polovina nije rešena, nije 0.5. Ako hoćete da uradite show od toga, show od jedne polovine će da bude jedna polovina, ovako. A možete da pitate šta je to, da kažete type od jedne polovine, nisam sada koristio promenljivu, nema veze, kaže class Sage rings rational, rational. Sve je to rational, razlomak, to je to, racionalni broj. Ok, idemo dalje. B below je nova ćelija i tu će da kaže ovako. 10 kroz 26. Šta je 10 kroz 26? To je razlomak. Međutim, taj razlomak može da se uprosti. Ali Sage ne ide u pretvaranje razlomka na decimalni broj ako ne može da se to uradi exactly. Ovdje kažem below, još jednom, ajde sad ćemo da kažemo 40 kroz 5. Šta će onda kaže? On će kaže 8. Nema razloga da vuče 40 kroz 5. Ali ako je nešto recimo 40 kroz 3, on će da ga vuče kao 40 kroz 3. Dakle, got the point. To je to. E sad, šta je problem? Da. To jest, nije problem, nego rešenje. Dakle, ok, bilo ovo. Ajde kažem ovako, da definišem novu promenljivu koja će bude z, dakle ona sad će dobije vrednost i tip će da bude prilagođen prema onome što sam kucao. I to neka bude jedna polovina minus jedna trećina, što svi znamo da je jedna šestina. Ja ovdje ne poštujem ovaj pep, practice za pisanje u Pythonu. I šta ću još da uradim? Hoću da prikažem taj z, dakle tu promenljivu z. Jedna šestina. Mogu sam da kažem i ovako, show od z. Show od z. Ok. Ups, sorry. I to je 1 over 6. Ok, i to smo završili. Aha, dobro. E sad pazite sljedeću foru. Bilo moje ćelije. Ja ću da definišem novu promenljivu, koja će da bude zizi. I ta zizi će da bude jednaka, sve isto kao gore. Dakle, ja ću od jednako pa nadalje da iskopiram sve. Pa, opet, spomenuli ono Ctrl-C, Ctrl-V, ja sam navikao na mid button prilikom kopiranja. Dakle, jedno, sad ću da uradim, sve isto, da vidite. Samo ću da ovdje dodam tačku. Jedna tačka. Ups, šta se ovaj buni, jedna šestina, kao otkud jedna šestina. Zizi je 1 kroz 2 tačka. Kako to? Kako to? Ovo je neprijatno iznenađenje. Hajde vidimo sad da obrišemo ovaj show. 1 kroz tačka, kroz 2 tačka, minus 1 trećina. Dobro. I sad ću da kažem print zizi. Aha, dobro.
verovatno sam ja bio duhovit, pa sam rekao Shouzi. To bi sad morao da vratim film nazad. Ok, sorry. Dakle, verovatno sam ukucao show Z, dakle, to liči na mene da bi to uradio, a zapravo je ova nova promenljiva ZZ. Zašto sam je nazvao ZZ? Zato što, jel, nisam imao neko originalno ime, kako ću ga nazvati. What is my point? Pogledajte gornje jednačinu, pogledajte donje jednačinu. Razlika je samo u jednoj tački. Ova tačka je rekla da je 2 float i da taj float ovo pretvori u float, a od njega oduzimate rational. Dakle, nema nikakve šanse da će to da bude nešto što je kvalitetnije od floata, prema tome to će biti float. Evo ga, plavo ovde, plava ćelija, ja pritisnem kam novi below. Šta je prethodni rezultat? To je ZZ. Ja kažem type od ZZ. Brings real number. Dakle, on je real number. Ovo prethodno razlomak je bio rational. Dakle, kao što vidite, to je potpuno različit tip objekta. Vidite koliko vam je objektno orijentisano programiranje ovde u suštini pomoglo. Vi imate pluseve i minuseve koji funkcionišu na potpuno različitim objektima i imaju pravila kako se postupa u pojedinim slučajima u zavisnosti od toga šta je objekat koji razmatrate. Ok. Naravno, imamo, vratimo se ovde below, i šta je bilo show z, type od z, to smo rekli, dakle, pa zi smo valjda već uradili, taj pa zi zi, dobro, ne, to smo radili, dobro, vaše, ok, to je sve uređeno. To već postoji ovako i onako u vašem notebooku. E sad, imamo zi. Taj zi je, kao što znate, jedna šestina. Ja tu hoću jednu šestinu da pretvorim u broj. To možete da kažete, ima numerical approximation, tačka n, pa ovde kad pritisnete tabove, ne, evo ga, numerical approx, možete da kucate numerical approx. Međutim, meni je sa svim dovoljno, sinonim za to, a to je n. I sad ću da kažem da je digits jednako 10. Dakle, i dobit ćete ovo. Hoćete digits da je jednako 1000? Naravno, nikakav problem. Dobili ste. Što ste tražili, to ste i dobili. Vratimo se mi na 10. Ali ako ne kažem da je digits jednako 10, nego kažem samo 10, dobit ću nešto krajnje siromašno. Šta je u pitanju? U pitanju 10 bita. Dakle, ovdje ćemo da kažemo, dok uvijek kažete digits jednako, jer da su mene pitali, prva promenljiva bi bila digits, a onda posle bi bilo bits. Međutim, napravili su tako kako su napravili, verovatno imaju svoje razloge za to. Dakle, videli ste na različite načine. Ne, ok, kako to izgleda? Dakle, i, šta je i? To je, sećate se matematike, to je i na kvadrat je minus 1, super. A šta vam je veliko i na kvadrat? To je opet minus 1. A šta vam je j na kvadrat? J na kvadrat je name error. J nije definisan. A ako ja uradim pokvarenost i sedim se Pythona i kažem 1 j na kvadrat, to je minus 1. Međutim, taj minus 1 se razlikuje od onog drugog koji je bio ovakav. Show od i na kvadrat, zatim ovaj show i ovaj j na kvadrat, mogu i njega da stavim u show, inače se neće pojaviti, ćete biti vidjeti što mi ste videli kako. On je prikazao samo poslednji rezultat, hoću da pokažem i prvi rezultat, kažem show od 1 j na kvadrat, čekaj, ja sam pokazano sad end, ovaj laptop ima male tastere, pa m ne vidim, m su tasteri male, da vidite razliku. Dakle, show od 1 j na kvadrat je float, to otprilike ekvivalent floata, dakle 1.00000 i tako dalje. A ovaj drugi je egzaktna vrednost, dobijena na simboličkim računima. Prilično velika razlika. Ok, naravno imate i imate i pi, i kad kažete pi, on će da kaže pi, ali ako kažete show od pi, to je takođe pi, ali lepo napisano. Ok, a šta mene još može interesovati? Mene može interesovati pi.n od digits jednako koliko, šta kaže moj, ne kaže n, ajde, ne moramo da kažemo koliko digits, ajde da kažemo without digits. Ok, to je output, dakle, e vidite, ovo out se pojavljuje zato što ja nisam rekao ovde print. Nisam dao komandu, nego je to output od ćelije, dakle poslednji output. Evo, sad ne piše output, nego imam print pi.n. Ok, mogu sam da kažem show, pa bi to isto, ajde sad to da uradimo.
samo što će ovaj predmet biti večit ako ja tako nastavim, neko show. Mislim, nikad se neće završiti. E, sad imate istu stvar, samo u različitom fontu. Koji je lepši? Sad možete zamisliti raspravu na tu temu koji je lepši font. Okej, okay. E, ali sad ću da kažem, pa mislim, što sam radio to numerički, ako neću da uradim nešto tipa digits, jednako 500. I sad mislite da ću to do preko sutra da radim. Neće. Evo ih, 500 cifara. Možete da uzmete, da iskopirate, da radite šta hoćete s tim. Okej. To je to, dakle, završili smo sa 500 cifara. E, Ramanujan. Dobro. Da, bilo. Šta je Ramanujanov broj? Ramanujan je jedan poseban lik u istoriji matematike i umro je mlad, pa je zato ušao u legendu. Evo ga, Ramanujanov, jedan od brojeva koji je on... Ops. Kao što rekao, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Z, Ctrl-C ovo, Ctrl-V ovde. Ne. Ctrl-Z, čekajte da ga okrećem ponovno. Vidite kako je zabavna stvar. Jedan pogrešan operativni sistem i navike ostanu, ne možete ih se rešiti nikad. To je Ramanujanov broj. I sad šta ću ja da uradim? Ja ću sad da uradim u sledećem, da kažem below, da kažem, ok, to je e na pi korena iz 163. I Ramanujan koji je imao 30 i nešto godina kad je umro, on je rekao da je to skoro ceo broj. Imao je neke neviđene, neverovatne sposobnosti računanja koje do dana današnjeg nisu objašnjene kako. I sad pogledajte, kažete ovako, r, to je Ramanujanov taj broj, n od digits, jednako, to priča Dobrilo Tošić, neke 98. penzije, jednako 27. On je meni to pričao na predavanju, to je bilo zanimljivo. Pogledajte čemu je poenta. Kaže ovako, to verovatno staje ovde. Dakle, ovo je puta 10 na 17. Prema tome, ovde ima manje od 17, dakle, to liči da će da bude ceo broj sa dosta nula na kraju. Važi, 27. Sljedeći korak je 28. Ups, i 28 radi posao. Ali vidimo sad šta je sa 29. 29. Pa i 29 radi posao. 29, obrišem, obrišem, kažem 30. Ups, tamna mrlja prošlosti. Odjednom su ove nula postale devetke. Međutim, ajde sada da kažemo da je broj digita 100. I kao što vidite, Ramanujanov broj, izuzev što ovde happened to be, da ima dovoljna količina devetki koje su ukazivale na to da može biti ceo broj, to nije ceo broj. Vidite da se kraju nastavlja na ne znam nija šta i najverovatnije neki potpuno iracionalan broj, nikad neće da se napravi neka periodičnost, ne može da se svede na racionalan broj. To jest, ja verujem, ja nemam nikakav dokaz za to. I to je to. Kako je Ramanujan to sračunao, ne znam, međutim danas, kao što vidite, to se rutinski računa. Dakle, rešili smo Ramanujana. Dakle, n od... A da, mogli ste da kažete ovako. N, dakle numerical value od SQRT od 2. Ok. A mogli ste da kažete da je to isto, samo da li je digits jednako 50, dakle da imate 50 cifara, evo ga na 50 cifara, dakle mogli ste koliko hoćete. Ok. Naravno, below, mogli ste to da kažete i sa velikim n, pa onda da kažete od SQRT, square root od, a neka bude 3 za promenu, i onda ću da kažem da je digits jednako 50. Ok, mislim da to je zaista previše, mislim da će mi 3 cifre biti dosta. To je 1,73 što ste znali od ranije. Ja sad kažem bilo još jedna ćelija, a mogli ste to isto da kažete, na primjer SQRT od 3, pa onda tačka num, pa ovde tab još jednom, kad se ovaj bune, šta, evo ga, numerical approximation, i sad samo ću da stavim bez išta, dakle, ne znam već kako se to prevodi, bez išta, niko bez ništa. Dakle, sam čudnog jezika, dakle, to je to i evo ga, to je ordinis 3. Numerička aproksimacija. Mogli ste da kažete isto, bro. Aproksimacija. Ovo sam ja pritisnuo tab, pa se zato SQRT od 3. I numerička aproksimacija, evo je ovde by default. Dakle, kao što vidite, imate objektno orijentisani poziv, to je ovo ovde. Imate funkcijski poziv, to je ovo ovde. I možete da podešavate broj digits. Imate n malo, imate n veliko, imate numerical approximation. Dakle, jedna potpuno ista stvar na različite načine može da se prikaže u Sage-u.
Na koji način, koji ćete da koristite od sinonima, da zaptaju, bilo. E sad dođu smo do infinitiva. Vi kad kažete infinity, on kaže plus infinity, jedino što je uradio, dodao je plus i stavio je veliko slovo. Ako ja kažem show od infinity, on će da kaže plus infinity. Aha. Vidjet ćete posle da postoji infinity koji nema plus. Dobro, below. Ja ću sad da kažem veliko show od veliko infinity. I onda ćete vidjeti da je infinity veliko, isto što je malo infinity, što sve gože. Ne, ovdje je taj po infinity, nije infinity, nego infinity. Ja još uvijek vidim bez naočara da vidim ovo. To je to, okej. Okay. Za koju godinu ću sa naočarima sve ovo da pričam i da pričam verovatno koji svi starci da to bez naočara radim. Show od, e sad, infinity možete da kažete na lepši način. Jer ovo liči na beskonačno, da. O je infinity, okej. Okay. I pritom imate podržan račun sa infinitijem. Zetite se Georga Cantora, jednog od mojih omiljenih matematičara. Ne znam zašto svi matematičari koji su moji favoriti su imali psihičke probleme, od Kurta Gödela koji je moj apsolutni favorit, pa do Georga Cantora koji stvarno mislim da je napravio fenomenalne stvari. Anyhow, vratimo se na njega i na njegove transfinitne brojeve. 1 kroz OO će da bude 0, dakle 1 kroz beskonačno. Pa onda below ćemo da uradimo još 1, kažem koliko je 2 plus beskonačno, OO, nije 0,0, nego je OO, infinity. A recimo, šta će da bude, recimo, bilo OO, zvezdica OO, to će dalje da bude infinity, mislim da se tu dosta lepo slažemo. A koliko je below, 0,0, minus 0,0, da se minus OO, to je, problem. I šta kaže ovde problem? Structure element, bla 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 bla, priča šta je problem, ne može da oduzme, da kaže, evo ga, sign error, cannot add infinity to minus infinity, dakle, neodređeni slučaj, ok? To je to, dakle, neka vrsta aritmetike sa beskonačnostima je ovde implementirana. I ovo je bila priča o razlomcima, numerici i konstantama. Ja mislim da ovo može da bude solid gone. I sad da vidimo šta je naša sledeća tema. Naša sledeća tema je algebra. Evo je algebra. Važi. E sad tu kod algebre će da bude različitih stvari. Šta je 22 minuta? Koliko mi imamo tema? Samo je 3. Ja do sada bez diferencijalnih jednačina imam 10. Ok, ajde za sada još uvijek da uradimo kako treba. Gde je Jupiter? Jupiter je Jupiter. Dakle, kad god vidim loše vesti, ja se zbunim. Dakle, nju. Sage. I evo nas u novom Sage. Dakle, u čemu će da bude, šta će od vas da se očekuje na ispitu pa da napravite nekakav Jupiter notebook i da tu uradite nekakvu analizu, neko istraživanje, ispitivanje funkcije? Ja mislim da bi mi ideal bio da dođem do zadataka za neku vašu matematiku, neki broj i da vam dam te ispitne zadatke da ih uradite u Sage-u za 3,5 minuta i da dobijete desetke. Ok. Prva stvar je ovo. Šta kaže show? Show kaže pokaži, ja ne moram da imam show. I kaže x plus 1 na kvadrat ekspand, pa to već imam, to smo imali. Evo. Dakle, sad sam radio, dakle, ovdje je poenta u algebri, u algebarskim manipulacijama. Ja sam ekspandovao x plus 1 na kvadrat, ok? Onda sledeća stvar je, mogu da kažem y, da je jednako, dakle ovdje kažem bilo, ne ovdje, nego ovdje kažem bilo, tamo je neko b upalo bez veze, čekajte ovako, ctrl z ovdje, važi, i ovdje kažem, aha, ovo mora da ide ctrl c, samo sekund, ctrl c, možete zamisliti radost da ovo kucam uživo, ctrl v, i evo ga, dakle x minus 3 na 7 je postalo y, i to je bilo ekspandovano i onda je show y. Dakle, šta je y? Y je nova promenljiva. Šta je ona? Dakle, type od y i expression. Dakle, symbolic expression, expression. Dakle, to je to. I to je izraz. Evo ga, koliki je izraz. Važi. E sad, šta ćemo da uradimo s tim? Dakle, da li ja mogu da ga faktorizujem? Ctrl C ovo. Kažem, ovde je bilo, otvorim ovu ćeliju, uradimo Ctrl V, kaže faktor y. Evo ga, x minus 3 na 7. Dakle, sve jasno, on je uradio i reversnu operaciju bez ikakvog problema. Ok, sledeća stvar je da napravimo nekakav equation. Ta equation je Ctrl C ovde, ovde kažem below i ovde kažem Ctrl V i uradim bam i evo ga.
7x na treći minus 105x na kvadrat minus pobjeno i tako dalje. Znate da čitati sve. Šta hoću da uradim? Ja hoću da to rešim po x-u i hoću da prikažem rešenje. E, sad je to već nova stvar. Kako izgleda nova stvar? Evo da okrećem ovde. Da, opet nije. Samo sekund. Da rešim mrsko, ctrl-c, ctrl-v, ctrl-c, ctrl-v. Meni kad kažete ctrl-c, čekaj, ctrl-v. Kad meni kažete ctrl-c, znači da prekinem program, tako da uvijek sam krajnje oprezan da to treba da uradim. Ok, sad ja pošaljem ovo. E da, kako se šalje, to niste videli, sa ctrl-enter. Dakle, ctrl-enter je slanje. Mislim da je vrhunac zabave da vam to nisam rekao do sada. Dakle, to je jako važna stvar da je ctrl-enter slanje. Ok, SEQ, dakle, to je solution of equation, solve, ta jednačina EQ, a ta jednačina EQ, evo je ovde definisana, i nju ću da rešavam po x, i hoću da rešenje prikažem. Pogledajte rešenje, x je jednako 4, x je jednako 5, x je jednako 6, što je potpuno logično, obzirom na to što sam dao. Sljedeća stvar je, ja hoću sada da izdvojim ta rešenja, dakle, da bude nekakav tupo. Ovako, kažemo ovde jedan bilo, gde si? Ne tu bilo, nego ovde bilo, evo ga bilo, ovako, b, što se bude? A, dobro. Vi ne znate zašto se smijem. Ja u ovom trenutku ispred sebe imam tri tastature, tri miše i jedan mousepad. I onda je verovatnoće da ću da promašim tastaturu na kojoj radim prilično. Dakle, evo nas. I šta sad hoću da uradim? Hoću da izdvojim ovo rešenje, hoću da izdvojim ovo rešenje, hoću da izdvojim ovo rešenje. Ajde ovako. Šta je ovo? SEQ. Kažem ovako, SEQ. I hoću prva stvar da mi bude. Hoću da njegov bude right hand side, ali SEQ, prvi član je od nula, Python notacija, syntactic sugar, što sam vam rekao, i onda RHS. To može da se napiše punim slovima right hand side, međutim to naravno niko normalno neće da radi. Dobro, a mogu ovdje da dodam da dobijem tupel SEQ od 1.RHS, ok, imam, evo ga drugi. Dakle, on pakuje polako na tuplo. Ako sam hteo da to pakujem u listu, evo ovako ćemo da upakujem u listu. Van Zagreba. Ups, šta je ovo? Kontrolenter. Evo ga, sad je lista. A onda šta ćemo da dodamo još? Dakle, ovo nije bilo u scenariju. Dakle, SEQ od 2.RHS. Hop, hop, hop. Van. E, ali gde je right hand side, tu i left hand side? Nećemo da budemo osobito inventivni. Dakle, sad ću kažem SEQ, odaberite broj 1, pa da bude ravnopravno između 0 i 2, i ovdje će bude LHS, i šta je na left hand side, da, to je X, to je to. Dakle, my point je kako se izdvajaju rešenja koje su data u listi, my point je šta je right hand side, šta je left hand side, dakle, na taj način možete to da izvlačite, ok, to je to. E sad, šta je EQ? Dakle, ja sad vidim da mi nešto, dakle, ovo sam završio, faktor EQ. Naravno, ja sam umeđu vremenu zaboravio šta je EQ, što je potpuno običajno, dakle, ovo je B. I sad ću kažem EQ da se podsjetim šta je. EQ, aha, nekad načinom, nekakav polinom trećeg stepena, okej. Hoćete vidjeti koji su koreni, tačka root, kuna je načina. Velik posao, 4, 5 i 6, svaki koren reda 1. A ako hoćete da taj EQ faktorizujete, faktor. Faktorizacija polinoma mi za automatiku dušu dala i za teoriju električnih kola. Dakle, x minus 4, x minus 5, gotovo, faktorizacija je završena. Šta smo još imali? Šta smo imali? Ovoj B nema nikakve veze sa ovim fajlom, dakle, mogu da uvijem jedan kontrol z ovdje, evo ga. To je to. Dobro, to je gotovo, faktor EQ. E, dobro. Sljedeća stvar je, šta ja sad hoću dovoljati? Dakle, spomenuh vam automatiku ili teoriju kola i kažete ovako. Imate neki menilac funkcija prenosa koju treba da inverzno laplasujete i kaže x na peti minus 4x na četvrti minus... Dakle, ovo da faktorizujete, prvo da nađete closed form solution za korene je sporno, može u posebnim slučajima, ali u opštem slučaju ovo je at least quintic equation, ne at least, nego je baš quintic equation, petog stepena, a ta po Galoa pa na ovamo ne može da se reši pomoću radikala. Da vidimo faktorizaciju i pogledajte kako je faktorizacija. On je faktorizovao, i to je racionalno faktorizovao, dakle nema imaginarnih korena, dakle ima dva konjugovano kompleksna korena koji su rešenje ovoga
ima dva konjugovano kompleksna korena koji su rješenje ovoga i ima jedan realan koren koji je rješenje ovoga. Ok, kako možemo mi da nađemo, rekoh ovdje faktor, čekajte ovako da okrećem to, Ctrl C, opet ja širim temu, ovdje jedan Ctrl V i što faktor, što bi zvao faktoris, ako više ne to, show neka mi ostane. Onda ovdje otvorim zagrebe, dođem na kraj polinoma i uhvatim prvu zagrebu, pa iza prve zagrebe dodam root. Bam. Ups. Kao što vidite, evo nas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zašto bi ove spojio? Dakle, nisu konjugovano kompleksni, nego su realni, ali verovatno mu je bilo suviše komplikovano da ih piše, ali su prvog reda. Ok, aha, dobro. Vuc, to sam završio. Važi. Da li mogu da primenim, ovo nisam nikad probao u životu, ali ajde da probamo. Dakle, roots, da li ja mogu da primenim numeriku na sve to ili moram pojedinačno da ih pretvaram u brojeve? Zato je ovo da kažem n od... Ne, ne može. Dobre, ne može. Unexpected end of file i tako dalje, tako dalje. Dakle, malo sam ipak preterao, dakle, to sam i očekivao da će da se desi. Ok, uradim jedan Ctrl Z, radi li Ctrl Z, ne radi Ctrl Z, radi Ctrl Z, važi. Dobro, još jedan Ctrl Z. Sad opet gubimo vreme, ali moram da priznam da me zanima šta se tu događa. Show, Ctrl Enter, nemaš. Aha, još jedan zadnji, to je dodatno višak. Kako? To su koreni. Aha. Šta su sporni? Koreni, ovo je 1 i 2. Dobro. I sad ću da kažem ovako, below, underscore, to je prethodno rešenje i to me interesuje od 0, pardon, nisam pucao ništa, dakle, underscore od, ne od ovome, od 0, od 0, je li tako, tačka, numeric value. Šta se bojim sad? Symbolic expression object not subscriptable. Sad, ko zna šta sam ja tu symbolic nalazio? Ne znam. Da ne gubim vreme sada oko toga, šteta, žao mi je, dakle, to je pitanje da li je ovo zapravo kompleksno ili nije kompleksno, to mene sada kopka. Mislim da nije neka greška u mom tumačenju, da li negde ne vidim i ili tako nešto. Ok, moramo da pređemo na nešto praktično, žao mi je što ovo nije uspelo, mislim, nije što mi je žao, nego što me kopka. Dobro, samo sekund, ovo je jače od mene. Rešeno, dakle nije, dakle jednostavno procena je bila da je ovaj faktor suviše odvratan za faktorizaciju i da je jednostavnije ostaviti ga na nivou kvadratnog člana, a nije konjugovano kompleksni par. Ne znam tačno kakav mu je dao algoritam, nisam proučavao, ali sad sam video ovde slučajno kroz ovaj primjer. Dakle, rešili smo i to. Šta je bio problem? Gde sam ja pogrešio? Zato što sam ranije bio stavio show, a kad je show, to je neki expression koji nije u onom formatu, koji je format za sage izraze da biste mogli da ih pretvarate u numeric value ili koje što drugo. Ok, e sad dođe smo na teoriju električnih kola, ovdje gdje je bilo. E, moram da priznam da sam jako zadovoljan što sam ovo sad uradio, zato što mene je to interesovalo. Kontrolite, zapravo, za koga je radio ovo predavanje, za vas ili za mene? Kontrolite, mislim, otkori, ja sam za sebe. Dosta teško bi bilo da neko uživa u ovim predavanjima, da ne radi to za sebe. E, evo ga. Jedna tipična funkcija prenosa, neka teorija kola, nešto, nešto, nije, a posle 2 sata izvođenja dobijete ovo, napravili ste 450 računskih grešaka i na kraju kad ste sve to debagovali, dobili ste ovu funkciju prenosa. Ok, važi, i sad to je expression koji se zove x, dakle, šta sam ja prvo uradio? S sam definisao kao promenljivu i ta promenljiva se zove s. Onda sam definisao expression ax, koji, nemojte samo e da definišete, da ne bi vas prešlo posle da imate e, onaj broj, x pod 1 koji je različit od e. Ok, evo ga ovde expression koji je neki razlomak i shownuli smo to i to je to. Ok, to je to. Mislim, ja mogu ovdje da uradim još nešto, vidite koliko je to ružno ako kažete print od x. To je ovo. I ovaj print od x, mislim, vidi se, ali nije lepo. Ali ovo gore show je baš dobro. Bilo. I sad šta ću da uradim? Uradit ću jedan show od faktor.
Odex. Pa. Ups. Faktorizovan. Nikakav problem. Super. A, pa jeste sad ovo. Sjećate se onih razvijenja na parcijalne razlomke. Još ste imali druga godina. Mislim, ne znam, teorija kola bi vjerojatno trebalo da zakači Laplacovu transformaciju i tu imate jednu posebnu radost koja se zove ekspanzija, razvijenje na parcijalne razlomke. Uradim ja ovdje jedan Ctrl-C i kažem ovako. Ctrl-V. PfX, dakle partial fraction od expression, je x partial fraction i hoću taj PfX da prikažem. Ups, gotovo. Za sekund. Dakle, razbijanje na parcijalne razlomke, što je glavna nauka za Laplacovu transformaciju, je jedna maksimalno savršeno rutinska operacija gdje ne morate ništa da mislite, uradite za sekund. Ok, dakle, to smo završili. E sad, hajde uzmemo to da ekspandujemo. Ctrl-C. Dakle, to je pfx. Ovdje uradim jedan below. I kažem ovako. Ja ću sad to da ekspandujem sa ciljem da se vratim na prethodno. A, jok, ne može da se vrati na prethodno. A da bih se vratio na prethodno, neće mi pomoći expand, nego će mi pomoći simplify rational. Dakle, below, i onda se ovdje, ctrl v, bam, simplify rational, šta se odbori sada, how. Nije how, nego je show. Vidite šta jedno s znači. Tako, i vratili smo se. Dakle, šta je uradio simplify rational, spakovao mi sve na polaznu funkciju prenosa, čak mi sam ni rekao, polaznu racionalnu funkciju, da je funkcija prenosa, tu matematičare ne zanima. Ok, ovo što sam sada ispričao, razbijanje na parcijalne razlomke, dušu dalo za Laplacovu transformaciju za predmet električna kola. 36 minuta kad pre. Expression. Ovo je jedan od mojih omiljenih izraza koje ja predajem u ovoj zoni. Bam. Dakle, sinus od x, x na kvadrat plus x, ovo očigledno može da se skraćuje, i e na log, e na log nečega, to već obećava, plus 1 na kvadrat minus log x na kvadrat, dakle, vrlo obećava. I sad, šta ideje? Ideja je da ovaj odvratan izraz koji bi se namučio da ukucam i napravio bi vjerojatno gomilu grešaka, simplifikujem. Pazite, ovo je zeleno. Dok je zeleno, below ne znači. Pritisnem ovdje, kliknem, kažem jedan below i evo nas, ovdje smo na plavom. I kaže show expression simplify. Sad ću da iskoristim... Što se zove? Ne, polako, Ctrl Z. Nisam ovdje uradio Ctrl Z. Već sam spomenuo to. To je jedna od stvari koje... To je pitanje navike. Čovjek koji je 13 godina sad već u huku, kako vreme leti na Linuxu, ne može nikako da se otarasi nasleđa prethodno korišćenog operativnog sistema. Tako. Šta je ovo? Dakle, simplifikacija, iz ovoga izvedite zaključak da simplifikacija ne radi ništa. Ok. Ako uradite ekspanziju, expand. A to su sve različiti metodi algebarske manipulacije. Ovo expand je makar uradilo nešto. Ovaj kvadrat je digo na kvadrat, pa se onda minus log x na kvadrat skratio sa log x na kvadrat, pa je tu došla dvojka, dobro, to je nešto, a ovdje mi je ostalo x, nije se skratilo, bez obzira na to što bi tu trebalo reći ako za x koje je različito od 0 i tako dalje. Kažem ovdje jedan bilo. I sad kažem expression, simplify rational. Dakle, cilj ovog primjera je da vam pokaže da postoje različite simplifikacije. Expand, simplify, simplify rational, bit će ih još. Pa, šta kažete? Sinus od 1 sa x plus 1 je x na kvadrat e. Dakle, kao što vidite, drastično je simplifikovano i ovo je simplify rational. Ajde, čekajte. Ctrl B. Ne, Ctrl B. Nisam to program. Evo još jedan, koji mi nije palo na pamet da nastavimo predavanje. Simplify for. Dakle, tih različitih algoritama za simplifikaciju ima. I u zavisnosti od toga šta vi radite, šta je vaš problem, vi ćete da naučite one algoritme da koristite koji su u vašoj zoni relevantni. Meni su to, recimo, funkcije prenosa, a ovakve stvari koje sam sada pokazao baš i nisu, jer takve jednačine ja ne dobijem, jednostavno taj tip jednačina. Ok, bilo ovo, idemo na sljedeći predmet. O, dobre, bližimo se kraju ovog primjera. Po meni ostaje još jedan čas. Dakle, evo nas, Ctrl-C. I ovdje uradim jedan Ctrl-V i u tom Ctrl-V kaže A je promjenjiva A i expression koju dobijem je ovo. Okay. Može li ovo na neki način da se simplifikuje? Ovo naravno miriše na razliku kvadrata iz aviona, pa ta razlika kvadrata će da se skrati s ovim dole itd. Okay. Hajde probamo to da simplifikujemo. 1 below i taj 1 below je expression Ctrl-C. Ovdje uradim jedan Ctrl-V i expandujemo. Ups,
ekspandovano, da, da li je to ono što sam želeo, da li je to najbolje što mogu da dobijem, pa ne baš. Ajde da probamo drugi algoritam za simplifikaciju, evo bam, simplify. Simplify po običaju, ne radi ništa. Aži, uradimo B, vidim da imam simplify full na kraju. Da vidimo šta će mi uraditi racionalna simplifikacija. Ctrl C, Ctrl V. To je da radimo posao. Dakle, kao što vidite, x na a minus 1. Dakle, kao što vidite, komplikovan izraz je sveden na najjednostavniju formu. Naravno, od izraza zavisi koju simplifikaciju treba da uradite. Još jedan below, ovde ne, tu below, Ctrl Z, hoću da uradim Ctrl C i ovde uradim jedan below, i uradim još jedan, to se zove full simplify, i taj simplify full vam uglavnom radi posao. Evo, i ovde uradio posao. Pauza da vidim kako ću da ubrzam predavanja. Pauza, gde si predavanje? Ne, to je ovde. Pauza. Ok, kids, unpause, nastavljamo. Dakle, na šta je potrošeno vreme, osim na servisiranje tekućih obaveza? Samo sekund, ideja je bila da trigonometriju uradimo sada na brzinu. Evo ga, sekund, evo ga, to je to. A to na brzinu podrazumeva da ja neću prekucavati prozore, nego ću samo komentarisati prozore. Dakle, ni do sada ih nisam prekucavao, nego sam ih kopirao, ali ovako će ići brže. Dakle, trigonometrija. You know what is this all about? Dakle, ja sam imao u matematičkoj gimnaziji poseban predmet trigonometrija i to je obično bilo sređivanje izraza. Dakle, to je upravo bilo computer algebra system. Dakle, ceo taj predmet bi bio to u današnjem shvatanju. Dakle, ajde da počnemo. Kosinus od pi kroz 3. Šta je pi? To je konstanta i to simbolička i to je jedna polovina. Sinus od pi kroz 3. Pa dobro, znamo šta je sinus od pi kroz 3. Dakle, koren iz 3 kroz 2. Evo kako izgleda kada je urađen show. Sinus od pi trećina, hoćete da vidite numerički, evo kako izgleda numerički. Aha, a da li možemo da pređemo u numeriku samo time što ćemo da stavimo jednu tačku na 3, kako smo ranije radili kod razlomaka? Ne baš. Zašto? Zato što je pi ostalo kao simbolička konstanta, pi. I evo ga ovde, pi. A 3 je prepravljeno u tačka 3, 3, 3, 3, 3. Ok. A ako bih ovo pi rekao tačka n od zagrada, šta će se desiti? E, u tom slučaju se vraćamo na prethodno. Dakle, na taj način ste dobili argument koji nije simbolik, nego koji je numerički i onda ste numerički sračunali koliko je pi trećina. Ok, sinus od 1 će da ostane sinus od 1, zato što on ne može da ga izračuna u nekom closed form obliku. A sinus od 1 tačka, šta će da bude sinus od 1 tačka? Sinus od 1 tačka je sinus od 1. Dakle, numerički izračun. Zašto je ova tačka to promenila? Zato što je argument funkcije bio float. Dakle, to je bio broj koji je spadao u neku kategoriju aproksimacija realnih brojeva, koliko to može digitalni računar da radi, a sinus od 1 je bio simbolički. Dakle, to je bio sinus od 1 gradijent. Ok, sada prikazujemo u sledećoj ćeliji kosekans od 45 stepeni. Dakle, 45 zvezdica pi kroz 180. Dakle, to je 1 kroz sinus i to je koren iz 2. Ok? Tangens od pi četvrtine, čuvenih 1. Ok. Međutim, ako pogledate tangens pi osmina, tu će da se desi nešto interesantno. Dakle, sjećate se onih formula za tangens polovine ugla. I vi ako znate da je tangens pi četvrtina 1, onda iz formule za poluugao dobijete koliko je tangens pi osmina. Evo ga. A možemo li da tako teramo na 2 na n? Tangens pi šestnestina će da bude ovako nešto. Dakle, neka prilično složena korena funkcija. Dakle, to je sad već rekurzija te funkcije za poluugao, za tangens poluugla. A sa 32, tu neće da se desi ništa. On će da ostavi kao 1 kroz 32 pi. Zašto? Zato što bi verovatno izraz bio suviše složen, te stoga algoritam koji optimizuje zapis procenio da je najbolje da to ostane kao 1 kroz 32 pi. Naravno, isto tako postoji i arkus funkcije, dakle arkus kosinus je akos, dakle to je ono što je uobičajeno u nekim programskim jezicima, u Pythonu je to arccos, međutim, kao što vidite u Sage-u je napravljeno koliko god može da se uradi pomirenje između različitih sintaksi, dakle i acos, acos i arcus cosinus isti rezultat daju.
Ja naravno pišem ono što mi je lakše, dakle ovdje će da bude asin, a verovatno može i arcsin, evo ga. Dakle, to je 180 kroz pi put arkus sinus od korena iz 3 sa 2. Verovatno bi isto dobio kad bih ovdje pisao arc, što ja naravno u praksi nikad ne pišem, naravno, to je to. Ok, dakle, hoću da vidim arkus kosinus od 1, to je pi pola, ok, to je to. E. Sad, ovo je bilo sve sa vrednostima trigonometrijskih funkcija koje su date u closed form u slučaju, u uobičajenim slučajevima posebno. Međutim, ono što je posebno interesantno jeste sređivanje trigonometrijskih izraza koji znaju da budu komplikovani i koji znaju da budu obilni. Hajde vidimo sad početni, dakle sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x, dakle to je to. Sinus od x na kvadrat plus kosinus od x na kvadrat. I pogledajte šta ja sad ovdje radim. Ovdje imam sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x, pa ću da ga isprintam, pa ću da ga shownem, dakle da prikažem kako to zapravo izgleda. Dakle, ovaj print vam je očigledno kontekstno highlightovan za Python. I onda ću na kraju da prikažem LaTeX od toga. Bam! Evo ga printnut. Dakle, kosinus od x na kvadrat plus sinus od x na kvadrat. Kada uradite show, to dobijete da lepše izgleda. Međutim, ovo nije od x na kvadrat, već je sinus od x, pa sve to dignuto na kvadrat, to treba razumeti. I pogledajte kako to izgleda u LaTeXu. A, da, ovdje LaTeX, pogledajte ovdje, kaže out. Hoću da sklonim to out. Onda samo kažem print od LaTeX, pardon, šta je ovo? Evo ga, pogođeno. Ok, print LaTeX. E, i evo ga, više nema onog auta. Dakle, to ću možda da popravim. Samo sekund da ja to zapišem, već sam nešto zapisao. Dobro. Šta je bilo, dakle, LaTeX od Eku. Ok, to ću da popravim u vašem final slides. Ok, dakle, to je to. E sad, šta hoćete? Pa sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x je 1. Probate da simplifikujete, simplify po običaju neće da uradi ništa. I nije. Zato postoji trigonometric simplify. I trigonometric simplify je uradio ceo posao. Dakle, simplify, dakle, pojednostaviti izraz je složena stvar, zavisi od konteksta. Dakle, u konkretnom slučaju, kad imate trigonometrijske izraze, treba koristiti trigonometric simplify. Međutim, nije stvar tako jednostavna. Tih trigonometric simplify ima više. Hajde za početak da definišemo alfa i beta, odnosno neke promenljive koje će da budu a i b. Ok, onda ću da kažem da je neki equation 1 ili izraz expression 1 sinus od a plus b i hoću to da pokažem. Bam. Dakle, šta sam morao prvo da uradim? Morao sam prvo da definišem promenljive a i b, to sam uradio, da su one simboličke promenljive. I onda sam rekao da je e, neki expression, sinus od a plus b i onda sam to prikazao i on je lepo prikazao sinus kao funkciju u plain fontu i promenljive koje su variables that take value, koje su italic fontu, što sam vam pričao kod LaTeXa. Dakle, sve je uredno urađeno tačno onako kako LaTeX predviđa. Ok, i sad pokušavam to da simplifikujem i da dodelim simplifikovan izraz u vrednost promenljive koja će biti expression e2. I to hoću da prikažem. Ups, pazite, jednostavnije od sinus od a plus b je kosinus b sinus a plus kosinus a sinus b. Aha, dakle, adiciona formula za sinus, evo je ovde, i ona je interpretirana kao simplifikacija izraza koji je po broju simbola jednostavniji. Ok, da li možete da se vratite na nešto što vi mislite da je jednostavniji? Može, ali to je trig reduce, dakle, as opposed to trig simplify je trig reduce, dakle, da redukuje na što je moguće manje simbola. I evo ga, to je e2, je sada postao sinus od a plus b. Ok, sljedeća stvar je, ajde vidimo jedan sinus na kvadrat od x. Sinus na kvadrat od x, evo ga. I sad šta hoću da uradim s njim? Dakle, svi znamo, to je često korišćeno, da je sinus na kvadrat x jedna polovina, 1 minus kosinus 2x. Ok, kako do toga dolazim? Uradim trig reduce, dakle redukujem trigonometrijski i evo ga, to je jedna polovina minus jedna polovina kosinus 2x. Aha, dobro, dobro. Nešto mi se palo na pamet. Dakle, kažem e4.collect i to da ga kolektujem po x-u. Pardon, nije colec, nego collect. Opet ja eksperimentišem online. Dobro, ok. Ok, ništa nije uradio, prvo je počeo od x-a, od najvišeg stepena, dakle potpuno ista stvar, nikakvu prednost nisam dobio. Da li može collect od 1? To nisam siguran da može.
Ista stvar, ništa se ne događa. Ok, i šta ćemo sad da uradimo? Taj E4 izraz, dakle ovo nam nije postiglo ništa, što sam ja hteo da probam čisto iz radoznalosti sad u ovom momentu. Evo ga, i da uradimo E4 kompletnu simplifikaciju. Dakle, šta će da se desi? Sinus od x na kvadratu. Dakle, vratili smo se nazad. Dakle, šta je trebalo da uradimo sa E4 da bismo se vratili na sinus x na kvadrat? To je simplify full. Ono što sam hteo da vam kažem sa ovim, jeste da simplify full izgleda da najbolje radi u svim mogućim situacijama. Dakle, ako ne znate na koji način da simplifikujete, koji metod simplifikacije, da li trigonometrijski simplify ili trigonometrijski reduce će da postigne ono što želite, probajte da uradite simplify full, izgleda da to je neki heuristički algoritam koji najbolje pokriva celu stvar. Ako hoćete da vidite šta on tačno radi, morate da pogledate i detaljno pročitate uputstvo. Dakle, ovo je bio brzi prolaz kroz trigonometriju, mi možemo sada da ubijemo. E sad, ja ću ovde da ubijem to. Međutim, vidite, ovde trigonometrija radi kao kernel. I on je running, seconds ago. Dakle, očigledno nisam dugo, mislim, on je running seconds ago, nije pokrenut seconds ago. Hoćete da ga ubijete. Kliknete i ovde vam se pojavi dugme shutdown. Klik, shutdown i sad će on, što je bio zelen, da potamni. Na ovaj način se ubijaju kerneli. Zašto hoćete da ubijete kernel ponekad? Zato što vam troši računarske resurse, pa ako imate 20 kernela koji su aktivni, vam je popunjena memorija, povremeno i procesor, oni gnjave, tako da je najjednostavnije ako vam ne treba kernel da ga ugasite. Evo sada ste i to videli. Ok, ja mislim da je ovo dovoljno za ovaj čas, koji je trajao 45 minuta, pa još malo preko, dakle 51 minut. Ok, nastavljamo u ubrzanom režimu i poslednji čas.